gradu Ciganliju. Naša Maša je tamo gde će se tokom vikenda održati nesvakidašnja manifestacija pod sloganom Probudi zmaja u sebi. Maša ovoga jutra proverava da li je sve spremno za 6. Beogradski Dragon Boat festival i kakav nas takmičarski program očekuje. Mašo, čekamo izveštaj sa regatne staze. Kada počinje festival? Bojana, sunčano dobro jutro želim tebi i svim našim gledaocima iz Zmajevog Čamca i tako je Beogradski Dragon Boat festival. Počinje sutra u 10 časova na Adi Ciganliji. Kao što imate priliku da vidite, sve je spremno. U okviru ovog festivala održat će se i Dragon Boat kup za srednjoškolce i za studente. Oni će se nadmetati u trkama na distancama od 250 i 1200 metara. A šta nas to očekuje sutra? Ovog jutra razgovaram sa Anom Duduković, generalnim sekretarom ispod Srpskog Dragon Boat saveza. Želimo vam dobro jutro. Dobro jutro, Mašo. Prvo moramo da vam kažemo da uživamo, a verujem da će sutra takođe biti i takmičarskog duha koji će upotpuniti ovu atmosferu na Adi Ciganliji. Kakav nas program očekuje? Tako je, evo mi već tradicionalno organizujemo 6. godinu za redom, to je samo smo prošle godine imali pauzu. Beogradski Dragon Boat festival. Učestvuju klubovi iz Beograda, imaćemo ukupno prijavljenih, do sada imamo 12 ekipa. A takođe ove godine imamo i naše goste iz Republike Srpske, to je Zdajak klub iz Banja Luke. Tako da evo, ovo takmičenje već poprima i internacionalni karakter. Takođe imamo i kup za studente i za srednjoškolce, 8 ekipa. Evo danas je sa nama ovde ekipa Brodarske škole. Oni se pripremaju, dolaze na treninge i ja se nadam da će u nedelju da pobedi najbolja ekipa. Pitaćemo i srednjoškolci iz Brodarske škole, ali kažite nam koje su se još škole prijavile? Osim Brodarske škole prijavila se 14. Beogradska gimnazija, Elektrotehnička škola Nikola Tesla. Takođe imamo dosta škola, nisam mogla zaista sve da zapamtim. Imamo i fakultete, fakultet za sport, kriminalističko-policijski univerzitet, zaista, evo, poljoprivredni i šumarski fakultet. Biće svi sutra na Adi Ciganliji ovde i nadmetati se i ja se nadam da će najbolje da pobedi. Najbolje će sigurno pobediti. Kakve nagrade očekuju za najbolje? Evo, za srednjoškolce su možda i najbolje nagrade. Osim medalja koje dobijaju i pehar koje dobija pobednička ekipa, mi smo za najbolju ekipu srednjih škola pripremili i 12 tablet računara. Kažite nam da li je sve spremno? Mi vidimo da u praksi jeste. Jeste, sve je spremno, ekipe su spremne, moram da ih pohvalim, dolaze revnosno na treninge, trude se da se uveslaju i da uzmu tu medalju. Hvala vam najlepše na svim informacijama. Pitaćemo i vas kako ste se vi pripremali za ovo takmičenje, kako ste se odlučili da učestvujete? Pa jednostavno idemo u brodarsku školu jer zanima nas sve to po vodi, brodovi i čamci i onda smo se odlučile nas dve i par drugarica iz odeljenja. Da li trenirate možda veslanje? Da. Koliko dugo? Pa od kad smo se prijavile za ovo, od početka školske godine. Kako ste uspeli da uskladite sve obaveze u školi, da dodatno dolazite na ove probe? Pa škola je lagana, pa onda i nemamo toliko obaveza oko škole i onda pored veslanja imam i kickboks i onda jednostavno lako je. Sada jedno pitanje za cijelu ekipu Brodarske škole. Hoćete da pobedite sutra? Normalno, ne znam. Jel može sad za sam kraj jedan sportski pozdrav nakon što pozovemo sve da dođu sutra da podržavaju sve učesnike na 6. Beogradskom Dragon Boat festivalu? Bojana, ćao! Ćao, hvala ti Mašo, divna slika sa Ade.